Nemoj da bežiš. Ulaze pa su potpisali ugovore, snimili profile, kako to se? Ja sam ovdje došla zbog nekih drugih razloga, ovo je A dobro, ti si uvijek bila iskana, rekla bi nam iskreno da ulaziš. Pa naravno, da bi rekla što nam bi naravno bila tajna. Mislim, reality će proći ove godine bez mene. Pa što? Pa zato što više nisam iskreno psihički spremna. Ponavljam, ovdje se do nekih drugih stvari. To je to. Razočarat ćeš mnogih koji očekuju da uđeš i da napraviš kaos. Pa, žao mi je, da. Mislim, bilo bi dobro možda u nekom trenutku, ali čisto sumnjam, imam neke druge planove što se tiče mode. Eto, otišla sam malo u taj svet. Možda se vam očekuje tu živicom sveta, to će biti veoma brzo. Trebala bi sad na vikend da idem za Beč i sabiram iz Vijene i malo da budem sa tim ljudima. Dobila sam razne ponude, tako da više gledam da izađem iz svega ovoga. Stvarno, zadruga mi je dosta pomogla i sve to, ali mislim da sam ja za neke druge stvari. Reci nam neke utiske, evo sad kad si se vratila. Sa putovanjem, pa iskreno, bilo mi je super, provela sam se stvarno, dobila sam jako lepe ponude što se tiče te poslovne saradnje. Bilo je svega i svačega, upoznala sam razne ljude i stvarno mi je, ta tri dana stvarno mi je bilo lepo iskustvo, pogotovo sa takvim ljudima, opet to je neki drugi svet. Iskustvo sa Bondom? Da. Ljudi misle da ja nisam znala, eto svima da kažem, malo sam htjela da zavaram javnost. Sa tim, naravno, ja sam bila upućena u sve to, ali opet bilo je zanimljivo, šta više da vam kažem. Imala si glamurozan doček tamo. Jesam, stvarno mi dočekali su me perfektno, pogotovo ta dva dana što smo išli kroz te ture i obilazila sam sa tim isicama. Stvarno, devojke su bila fenomenalne, sve su se trudile. Je li ima lepša od tebe? Pa nema, definitivno nema, ali ko zna, možda da mi sve da se pojavi neka lepša stvar. A gdje ti je dečko? Tu je. Pa njega nismo vidjeli ovdje. Pa neće vidjeti pijem ja njega kod mene ovdje. Od mene nisi uspjela da ga sakriješ. Da, mislila sam sreo, ali tu je u kutu, vraća se i danas. Je li on razlog zbog čega ne ulaziš? Pa iskreno ti kažem, dalje razlog, mislim, opet ja sam sa njim, meni je lepo s njim, apsolutno, znači opet izuzimam sve to, stvarno mi je bilo drago što sam bila sve 4 godine, ali mislim da sam se dala stvarno previše, da mi je zaista potreban odmor od svega toga i opet kažem, gledam neki drugi svet, neku drugu šansu, mlada sam, mislim da mogu da uspijem u tome, vidjet ćemo šta će da bude. Ti da se odmoriš, a Ivana da uđe? Ne, mama ne ulazi, to je bilo više malo šala, eto, kad sam pričala, ona zaista žena nije stvari, niti planira sad na takav neki korak, jer ona izgubila nekog najbitnog u svojoj porodici, iskreno, znam koliko je teško i kako se osjeća, tako da znam da ona ne bi mogla da podnese taj pritisak, pogotovo sa svim mojim ljudima koji ulaze, kad sam videla, stvarno bi se šokirala. Ulazi Mensur? Pa dobro, da. Mislim da će ova sezona biti stvarno onako, da će ova, mislim, posljednja biti kraj. Kako misliš da će Filip i Mensur imati odnos? Ne, nešto se zanima to. Ne. Najavila sam muzičku karijeru. Da, pa iskreno to treba uskoro da bude. Treba sutra baš da idem do studija, da poslušam, da vidim to što je sad skroz sve urađeno. Imala sam priliku da čujem samo kada je poklopljeno. Ali bit će nešto stvarno neočekivano, bit će više onako slobodniji tekst, malo onako, ajde, nema takvih pesama na stadi, mislim da će... Ili rap ili... Da, mislim da će ovo biti u rangu sa Nučijom i sa Vojačom. Jesi čula... 3MP. Jesi čula pesmu od Paule i Vuka? Da, svaka im čast, stvarno mi se dopala, ima ritma, ima sve, stil, sve super, tako da svaka im čast. Nadam se da će pesma stvarno da probije sve. Je li honorar otišao na pesmu ili na nešto drugo? Pa ima još honorar. Ima još? Ima još, otišao je na svašta nešto, ostalo još, pa... Dobro. To je to, evo ja gore smo. Da, ja sam htio da te pitam, postao je viralan tvoj video gdje pričaš na engleskom? Joj, čuti, slušaj ovo, ja odem tamo, to mi prvi put onako za neku, ajde da kažem, za stvarno ozbiljnu televiziju, to je fashion TV.
Ja sad stala ovako i kreće me i čovjek na nemačkom da priča. Ja se zbunila, ne znam šta pričam, pa bože moj, koliko lapsus ima, kao da je moj, ne znam, najgori na svetu. Ovaj, imala sam stvarno zaista tremu, to smo iz više puta snimali jer je takav bio program. Ovaj na nemačkom, pa ovi meni na engleskom, pa ja, i to verujte, tako da... Kako što nije bilo na srpskom. Pa da, znaš koliko me interesuje. Bitno je da se razumemo što se kaže. Bitno je da svi razumemo što sam htjela da kažem, tako da eto, taj engleski u tom trenutku, to me stvarno trema onako, ali šta sad? Uzeći, krenut ćeš možda na časove sada posle toga? Ne trebaju mi časove, znam je engleski odlično. Nego eto, kažem, trema me baš onako, bole iskreno. I mnogo je čudno kad se pojavite na takvoj nekoj sceni, na takvoj televiziji. Eto, posle tih kad dolazi taj Fashion TV, stvarno to mi je isto neka, ono, od malih nogu bila želja da se pojavim na takvom, na takvom sceni, tako da vidjet ćemo šta će budu u sljedećem periodu i šta je to. Hvala i srećno. Hvala, srećno. Ćao. Možemo se mi.